Da šta, kao neko ko radi u medijima ceo život, ništa ne može da me šokira. Naprotiv, želim uvek da idemo dalje i da prelazimo sve granice. I neko sam ko, na primer, kada je reč o polemici, naučili su me veliki majstori da kada svi nekog napadaju, treba ga braniti. Tako sam ja želela kao i naš sagovornik da pronađem nešto čime bih mogla da branim Harija. Ali je činjenica da je to juče prodato u 400.000 primjeraka i da u stvari treba se zabrine John Rowling, pošto je njen Harry Potter. Svrgnut sa trona. Da, mislim, ovo je najprodavljanije publicistička knjiga. Prvi utisak je kada se čitaju ti delovi, da li je on licemer ili je stvarno ispo glup. Mislim, prosto ne. Postavlja se pitanje, osim činjenice da je se hvali da je ubio 25 talibana. Mislim, mi živimo u vremenu koliko god je to skandal, biti skandal majstor i tako dalje, da je zaista neprimereno reći da ste ubili i divlju životinju, a kamoli nekog čoveka. Mislim da je tu i malo ono hteo sebi da da na nekom alfa mužjaku, mačo i tako dalje. Da li je baš rezerva, kako ono... Da, ali nije ni bio on u situaciji da bude u takvoj mogućnosti. To je jedno, a drugo što se tiče samih tračeva i tog, kako bismo rekli, ajde, prljavog veša, to je potpuno normalno za engleski dvor i sve to postoji. S druge strane, ako bi nešto mogla da kažem kao što mi se čini i za seriju, a i za knjigu, da to zvanično, znači dinastiji, vrlo odgovara. Jer oni neće se žaliti, niti će odgovarati. A zašto odgovara? Evo, zaista nije bilo ni jednog odgovora sa dvora, barem ne još uvek, ispravite mi, neće ga ni čitati čak. A da li neće čitati? Ne, toliko ko kaže da neće čitati, to će jako čitati. Kao što mi kažemo guilty pleasure, kao naravno da će čitati. To je zapravo izjava za javnost, a da, iza kulisa će se i tekako čitati. Ali poznajući Engleze, ne naravno kao uvaženi heraldičar, ali ipak poznajući i istoriju malo naše, a i koja ima veze sa engleskim dvorom i naše dinastije, dakle, oni će to pročitati i neće odgovoriti, ali im sve to ide u prilog. I prosto, bez obzira što se tu iznose neke stvari koje su na prvi pogled negativne, ali je jasno da je Harry znao ko je i šta je, ili nije. To što je on enfant terrible, pa imali smo bar u svakoj generaciji. To je bila princeza Margaret. To je bio Edward koji se odrekao prestola, ali se nije na taj način eksponirao. Međutim, Harry i Meghan moraju da imaju neki posao. A ovo im je posao.